Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Pulmolog dr. Branimir Nestorović gostovao je u jutarnjem programu na televiziji Prva, gdje je između ostalog govorio i o tužbi koju je Udruženje Ujedinjeni protiv covida podnelo protiv njega, ali vakcini koju bi izabrao kada bi se odlučio na taj korak. Kada je ta ista ekipa u martu lansirala sličnu kampanju, mislim na inicijativu Ne davimo Beograd, tužili su me za potpuno istu stvar. Zanimljivo je da je moja ćerka kada je vidjela na Twitteru o čemu se radi rekla: "Crni tata, pa tebe će da ubiju." Nakon toga kad smo seli na kafu, a ljudi su prilazili da se pozdravljaju sa mnom, i onda sam joj rekao da je ovo Srbija, a ne Twitter, rekao je Nestorović, tvrdeći da je ovaj potez u suštini čista politizacija. Ovo je politizacija, nisam dobio tužbu, već sam je video u novinama i neko od mojih mi je poslao da me krive za nenaučne, neetičke izjave. Vi znate da šta god ja kažem, citiram izvor, mogu i kao i svako da imam svoje lično mišljenje, ali nikada ništa ne tvrdim bez izvora, tako da sve ovo shvatam kao politiku i polarizaciju, rekao je dr. Nestorović.